Sve ono što je najlepše i najdragocenije iz srpske tradicije, oko 250 članova kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, aktivnih igrača, muzičara, pevača, ali i veterana, dočaralo je tokom dvočasovnog programa koji je brojna publika s oduševljenjem pratila u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na dva tradicionalna godišnja koncerta nastupili su dečji ansambli, izvođački i pripremni, narodni i tamburaški orkestar, solisti i tri grupe veterana. Oni koji igraju, pevaju i sviraju, kao i oni koji su to nekad srčano radili. Od uvek sam volala da igram, pevam, sviram, sve vezano za muziku. Jednostavno, to je nešto što me čini srećnom, ispunjava. Ja sam generacija Svetlane Rudić, 86. godine sam počeo da igramo. I igrao sam sa, ne znam da vam kažem koliko generacija. Moj zadnji nastup je bio 2018. čini mi se na festivalu Rumi. 2006. sam formirao porodicu i prestao aktivno da igram, ali kad god je trebalo da pomognemo Radičeviću, nas nekolicina je uvek dolazila. Ja sam do 2012. odnosno da kažem 2013. Vodila kulturno-umetničko društvo i poslednji, da kažem, nastup je bio taj festival u Rumi, vrlo uspešan i primećen nastup sa igrama iz Srema i vlaškim igrama Poreča, tako da smo onako, da kažem, vrlo sam zadovoljna svim svojim dosadašnjim postignućima. Dva godišnja koncerta predstavljaju uvod u obeležavanje velikog jubileja Radičevića, koji je sa radom počeo decembra 1972. godine. Prvih 50 godina pesme i igre ljubiteljima tradicije i folklora donelo je brojne pohvale, priznanja, putovanja, ali i lično zadovoljstvo. Ja mogu da kažem da sam u ovom trenutku, kada razgovaram s vama, najsrećniji čovjek na svetu, iz dva razloga. Prvi, što imam 7 članova porodice u istom kolu i ceo naš koncert je, provlačimo upravo porodicu, provlačimo kumstva, provlačimo decu, provlačimo unuke. To je znači prvi razlog, a drugi je to što su mnogi generacije ovde koji su prošli uz mene i sa mnom i ja sam jako srećan i zahvalan njima što su se okupili. Kulturno-umetničko društvo Radičević je opanke nosilo hiljade dece i mladih u prethodnih pola veka, na proleće planira gala koncert kao još jednu manifestaciju u sklopu obeležavanja pažnje vrednog jubileja, kada će pred publikom ponovo oživeti neke stare koreografije, ali i predstaviti nove narodne pesme i igre.